Zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u naš novi video. Ja znam da vas uvijek interesuju videi vezani za maturu. Sećate se kada je bila nađena matura, mi smo vam dosta toga snimale, bilo je interesantno i baš je lepa i uspomena. A isto tako znam da vi volite da vidite kako se to dešava, kako ko radi, da im dobijete neke ideje šta možete da obučete, vezano za šminku i tako sve. E sad, s obzirom da kada sam ja krenula da snimam za YouTube, moja matura je već bila prošla, ali sada je prošlo 5 godina i od mature iz osnovne škole, tako da smo se mi skupili i rešili da svi zajedno obeležimo tih 5 godina. Taj trenutak! Da, i naravno, nadam se da ćemo to raditi svakih 5 godina, znači 10, 15, 20 i tako dalje. Pozvali smo učiteljicu razrednog, došla je razredna učiteljica, nažalost, nije bila tu. Gdje je bila, beše? U Soko Banji. Nema veze, žao nam je, ali stalno je viđemo i bit će drugih prilika. Tako da, tu mi je Jovana. Pa će ona da mi pomogne da vam zajedno ispričamo kako se to desilo. Ja sam dosta toga snimala, sada ćete da vidite malo te snimke i onda ćemo da vam pričamo šta je bilo i neke anegdote, svašta nešto zanimljivo jer se svašta desilo i veče je bilo nezaboravno. Bravo svima! Ja sam Anđela. Ja sam Jovana. I dobrodošli u naš novi video. Ako se pitate zašto smo ovako lepe, čekaj malo bolje da nas vidite. Jo, ne. Zato što i pravimo 5 godina mature, rešili smo to malo da vam snimamo, verovatno će vam biti interesantno zato što kada je bila naša matura, ja tada nisam snimala za YouTube i svi ste me pitali gde je video, zašto nema vezano nešto za moju maturu, a za nađenje ima, tako da smo rešili da ovo vam snimamo. Pa mi smo svi iz osnovne škole složni i rešili smo da se skupimo zajedno. Koliko to bilo moguće. Tako da sad ćemo da vidimo šta će sve da nas očekuje večeras. Idemo, lajkujte ovaj video. Evo Tinka nas vozi. Fokus ne radi, pušta nam muziku. Ovde je Dane, njega već znate. Tako da stižemo. Zašto mi ne radi fokus? Sun. Šta si rekao, Tinka? Ponovi, moj. Mogu da verujem, da li ste svi YouTuberi? Zašto mi ne radi fokus? Stigli smo. Stigli smo ovde. Već smo stigli. Pa što bi mislim da je to? Evo, ovde stigli smo. Mislim, bilo smo se ne sećamo uopšte. Ajde, ja se. Danijel, molite da mi ponesiš ovdje? Otvori nam vrata onako kao da bude... Kako je jedno? Poruj sam. Vrata. Čekaj da snimim nogu. Kao izlazim. Wow, hvala vam, hvala. Evo, budi. Zatvori vrata. Ne znam da zatvora vrata. Ćao, Tinka. Hvala što nam nosiš kesu. Ajde, Dane, snime kako ulazimo. Anđela, neću da snimu šta, posle, ugasi. Badi, pa ti ćeš da nam... Oće se mazati. Ovako, zanemarite kako izgledamo jer ne ličemo ni za šta. Užasno. Ja sam ličila da kako zakačila kosu bez gumice. Tri dana ne znam brojla. Tvari se, juče, a juče... Ovako, kao prvo, dok smo se dogovarali, posvađali smo se 10.000 puta, svi. To je, već je to bilo tako. To je normalno, ali kad smo se spojili, našli, bilo je lepo. Nisu svi mogli da dođu, neki su imali obaveze. Neki nisu želili. Neki nisu želili, pa naravno ima i toga šta da radimo. Da, neki su nas otpisali u života, samo su napustili grupu bez da kažu zašto, dobro. A nećemo sad da ih prozivamo. Nećemo da ih imenujemo. Nećemo da ih imenujemo. Da. Nisu vredni toga, prekinite pričati tale. Dobro, i? I preče malo ti, što sam ja. Gledaj, ja se ne sećam. Kako se ne sećaš? On će meni glupo da se moja nešto da priča. Hajde, priča nešto. Priča se sve stvarno bilo, kao kad mi je prepričala. Da, inače, kad smo došli, Danica je bila ljuta na nas. Nismo znali zašto, da li na sve ljute, samo na nas dve. I ispostavila se da je bila ljuta samo na nas dve. Da, pričala sa svima, samo nas izbjegavala. I mi smo se na ljute... A zašto pričam to Danici, Anđela? Na ljuti će se. Šalimo se Danici. A dobro, posle se odljutila, mi smo je malo zapostavili, evo mi se javno izvinjavamo. I nije Kristin. Volimo te, Danka. Išli smo u restoran, tamo smo večerali. Samo da kažem, nije hejt, ali oni su meni
ja sam naručila bečku šniclu, pileću, da se razumemo. Prva stvar, oni su meni doneli svinjsku. Druga stvar, oni su meni doneli ogromnu porciju. To su bile dve šnicle. Ali neobične šnicle, to su bile duple šnicle. Da, ja sam u filmu bila kao, vidiš brate kako izgledam, da li ti lična osoba koja može da pojede kao toliko. I onda sam jela te dve šnicle koje su ovolike, pojela samo pola od jedne. Znači meni jedna i pola stala i onda sam ja htjela da dam drugu da nosim za sestru. On nije hteo. I onda sam htjela da ponesem sa sobom, da stavimo u kesu gdje su mi štikle. Da nosim! I onda sam se sjetila da treba da nosimo da tamo i onda bi to vjerojatno završilo negdje na podu i sa dlakama i sa prljaštinom fuj. I onda sam ostavila i dušo me boli. Sad djeca u Africi gladuju, a ja sam ostavila jednu i po šnicu. Strašno. Mogla sam bar da donijem. Pa jes, ali stvarno djecu u Africi gladuju, meni je žao. Pa meni je žao, ali... I onda meni kaže mama, ko pođi do Afrike, odnesim, pa si bro. Pa stvarno baš mi je žao. Pa i meni je žao, ali eto, nije mogla da ponesem. A niko drugi nije mogla da pojede, jer su svi prijeli, jer su svi jeli Karađorđeve šnicle, osim razrednog. Razredni je jeo ribu. Ne, podigni malo glavu još podredak. I ti isto. Pa zato ti prižemo ovako. Gledajte naš parodiju. Evo ga Lara, Jovana. Done. Zdravo, kašli čao. Bravo. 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 Danica nam je ljute. A ne znamo zašto otkriti. Ko se ljuti? Što ti ljuti? Ljudi, još nam fale ljudi. Ne mogu da budu uzeti glavno. Glavno. Ja isto, i. Cijelo dan smo bili na buvljaku, to ste gledali juče. Pa sada smo se ispavali. Danice, znaš da sam... Ne. Laga, koliko košta tvoj outfit? Pola košulje je Gucci, prodao mi moj drugar Daniel, povoljno 100 dinara. Na buvljaku. Se onda, potom, šta se dogodilo? Tu smo malo pričali, diskutovali, ogovarali. Inače, moramo da pohvalimo našeg razrednog, sve se seća. Kadan, bukvalno. I posle toga smo išli u diskoteku. Na Donu. Jedinu i najveću diskoteku našeg grada. Eta, pričaj kako razredni vozio Danicu i Laleta. Kako su išli sa njim. Ne znam, pa nisam, šta biš? Kad je Da. Razredni je vozio Danicu, Lazara i našu drugaricu Gagu. Da. A mi smo išli sa našim drugom. I ovaj, kaže nam Danica da je Gaga sedela, pošto naš razredni ima u autu sedište za bebu. I ovaj, Gaga, pošto je onako mala, nije bilo mesta, morala je da sedi u tom sedištu za bebu. A razredni vozi, kaže, 40 na sat. A da je popio još jedno vino, bi isto krenuo s nama u diskoteku. To je Daniela. Da. 100% da krenuo. Jer je jedne godine išao sa jednom generacijom. To je baš istično. I onda je malo falilo da kreni sa nama. Da. A dobro. Sljedeći put. Za 10 godina. Šta se onda desi? Da, onda smo stigli u diskoteku, jedva smo bili našli separe pre toga, ali smo našli separe, iskoristili smo razne načine. Ovo zvuči lozo. Ne, pa nađu ja na što ti misliš, mislila sam vezi i vezice. Žalim se kao navodno uvek zauzeti se. Ona je zvala da je zaviši i kaže, kaže nije ta deka kao pa nemamo kao više kao, šta, je li rekao da nema ili da... Rekao je da nema, da je sve puno. Da, i Anđela kaže kao ovdje je Anđela, youtuberka Anđela i Nađa, kao nađite, kao mi ćemo da vam ostavimo kao mnogo para, kao ne imamo... Ne laži, imam nas, to yes, rekao. Jesi, rekao se svemo 5 godina maturi da ćemo da ostavimo, da ćemo da uzemo ne, drugi rekao flaš. Pa da ćemo da uzmemo više flaša, pa da ne mislim pa to je to. I onda ona kao pa dobro, kao vidjet ćemo, naćemo, ima kao pošaljite... Znači. Pošaljite poruku kao na koje ime rezervacije i šta je Anđela pošalje poruku jedan separe na ime Anđela u zagradi youtuberke Anđela i Nađa. Bože mi. Pa dobro i posto smo dobili separe, a ne zbog toga, ali opet ne. U svakom slučaju, kad smo stigli tamo, ustanovili smo da smo pogrešili moje ime. Šalim se, nema veze. I onda, pevao je Saša Kovačević. Napisali su što napisane. Anđelka. Anđelka. Anđelka.
Ali nema veze. Onda je pevao Saša Kovačević, prije toga je bio DJ. Prvo je bio baš bez veze, pa je posle bio bolji, puštao našu muziku i tako. Ajde, sve što nije srpska muzika je bez veze. Ovešili smo se. Danica je bila transfer. Šta ti bre? Upoši mrađa, gledaj iskrivi mi treba već da si normalna. Malo mi je ovo normalno. Ne znam. Ko, kako se zove onaj? Ko ima te? Ne, nemojte da mi hejtujete, ja sam inače mnogo lijepa, nego sad mi samo kosa nije baš sredina. Kridava nije pravila. Znači sam, pravila sam juče kosu. Jovana, kada ti lupila struja, pogledaj pravo u kameru, pravo. I to što mi klempe uši, znači. Da, Danica je bila Transformers. Zato što bila je pesma, ne znam, nije ni važno. I Danica glumi neku sinjuritu tu nešto, kao igra ovako, ja nemam pojma. Onda posle toga kreće pesma, ne znam, bilo neki rap, nemam pojma, Danica igra ovako. Posle toga kreće neki rap, nešto je bilo, nemam pojma, Danica ovako, nešto. I kaže Danica, bukvalno samo falilo kolo da zaigra tamo, jer je bukvalno sve... Samo menjala žanra, ali dobro, Danica je naša igračica, ona, plisačica. Preparate! Onda se završila Madonna i bili smo kod Danice kući. Bili smo kod Danice. Ajde, skidila sam i Trapavicu. I tamo smo bukvalno stali baš kratko, zato što smo morali u kući da spavamo bar malo jer smo utrešli na bazen. Ja sam se pridružila, bila u Madoni, inače s mojim bratom Veljkom. Da. I moram da kažem da je moja sestranica bila veoma vesela. Znači da sam bila pijena, ja ne pijem. Koji je ovaj. A dobro, ako baš vas zanima šta smo pili, pili smo votku, iako votku ne volimo. Zato što smo samo zato imali pare, da se razumijemo. Nismo dovoljno zaradili na buvljaku. Tuga, mi smo jedna velika tuga. Da, i to je to. Ali u suštini, nije to poenta priče. Poenta priče je da je lijepo da se svi skupimo, da se družimo. I bilo nam je baš lijepo od meni jeste. Ima ništa. Tako da, nadam se da ćemo tako u sljedećih godina. Volimo sve naše drugare koji su bili. Naravno. Oni koji nisu su nebitni. Osim oni koji nisu mogli, a nema veze. Tako da, volim vas puno. Nadamo se da vam je ovaj video bio interesantan. Znam da nisam mnogo toga snimala, ali to je zato što je bilo samo muzike i niste mogla. Ali evo, htjeli smo da vam ispričamo kako je... Utiske. Story time i utiske, da.
Tako da, ako vam se ovaj video svi dobro, obavezno ga lajkujte, komentarišite, prijatite se na naš kanal, a mi vas volimo puno i vidimo se. Ćao! Ćao!